da se jedna žena kida. Zaista kida. Njoj se, ona kaže, mene fizički i mene boli ovde, njoj se srce slama. To nije prvi put da govori da kida. Mozak joj puca, znači stvarno devojka će eksplodirati i u takvim trenucima ti nju uzimaš za ramena, hoćeš da je smiriš, navodno, a non stop je ponavljaš ne glumi, ne glumi, da. Ne glumi. Mislim, ako ovo može da se odglumi, ako pa je, ako je, može, ako je ovo Kristina odglumila, svaka čast, Oskar, ono, je čeka, ja sam, i svi smo mi prilično naivni. Ja mislim da, sad šalu na stranu, ovo je reality, ovo je realan život, ovo su realno osjećanja, ovo nije nikakva gluma. Tako, mislim, ja ne znam ko ovo može da odglumi ovo kidanje, cepanje. U trenutku kada...